Radio Indeks vam predstavlja skrivenu slušalicu. Kinoprojektor, kinosijelica i kinofilmovi su stvari koje su potrebne svakom domu. Mi smo danas probali da kupimo neke od njih. Alo, Alo, da, izvolite. dobar dan gospođo, vi prodajete ovaj kinoprojektor? Da. Sve sa kinosijelicom, jel da? Da, I ispravo. sa kinofilmovima? Pa ima filmovi posebno, Izvinite, nešto sam kino. a nema problema. Kažite mi, znači, kinoprojektor, imate kinosijelicu i kinofilmove? Da, Izvinite, opet sam kino. pa preka do vreme prolazi stvarno. Jeste, šta ćete, ne može čovjek se sastavi. Ako sam vas dobro razumeo, Ajde kaži. kinoprojektor, je li tako? Jeste, dobro. Kinosijelicu Da, i imate kinofilmove. da. Što sam kino... Dobro ste se prekladili. Boga mi, izgleda da ta upotreba reči kino me stalno stimuliše da Jel vidite? Da, bože mi. Ne znam šta je, aj probajte vi, kažete kino, da li to samo ja kad... Kinoprojektor. O, ljudi. Bože, ovo je za kino, što se kaže. Da. Dobro, mnogo vam hvala, zvaću ja za sat vreme. Indeksova skrivena slušalica. Ne propustite da čujete koga ćemo i sutra iznenaditi. Samo na Radio Indeks. Više zabave uz najbolji muzički miks.